majka. Završio se još jedan divan dan. Pepe i George se igraju sa svojim drugarima Rebekom i Richardom Zekom. Vreme je za spavanje, zečići moji. O, mi hoćemo još malo da se igramo, mama. Možda sutra. Mogu li i Pepe i George da dođu sutra kod nas? Mogu. Ura! Zašto Richard plače? Plaši se da ide niz stepenice. Zašto? Mi nemamo stepenice u našoj kući. Šta? Nemate stepenice? Tako je. Vidjet ćeš sutra. Pa, pa. Pa, pa. Jutro je. Pepa i George danas idu kod Rebeke Zeke. Mama prase može da vozi, a ja ću da čitam mapu. Da li si siguran, tata prase? Uvek se izgubimo kad ti čitaš mapu. Ha, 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 nećemo da se izgubimo. U redu. Da li su svi spremni? Jesmo, da, mama prase. Onda idemo. Pepa i George su veoma uzbuđeni. Oni nikada nisu bili kod Rebeke Zeke. Tata, da li uskoro stižemo? Mapa kaže da je Rebekina kuća na sljedećem brdu. Ne razumem. Ovde bi trebalo da živi Rebeka Zeka. Mora da smo se izgubili. Ovde su samo ove šargarepe. Gde bi mogla da bude Rebekina kuća? Skvik! Zdravo svima! Skvik! Skvik! Rebeka! Da li želiš da se igram u mojoj sobi? Tvojoj sobi? Ali gde ti je kuća? Pepa nigde ne vidi Rebekinu kuću. Ova brdo je naša kuća. Zove se Jazbina. Pokazat ću vam. Vidimo se kasnije. Vidimo se kasnije. Uđite. Mi nemamo stepenice. Imamo tunele. Rebekina kuća je malo drugačija od Pepine. Ovo je naša soba. Imate krevet i prozor i kutiju za igračke. Baš kao mi. Naravno. Dopada mi se tvoja kuća. Volela bih da sam zec. Znam. Hoćete li da vas naučim kako da budete zečevi? Molim te. Prvo morate da mrdate nos i skliknete. Ovako. Skvik, skvik. Skvik, skvik. Vrlo dobro, Pepa Zeko i George Zeko. Pepi se sviđa da bude Zeka. Georgeu se sviđa da bude Zeka. Zečevi vole šargarepe. Ukusno. Njam, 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 njam. Ukusno. Bljak. George ne voli šargarepu. Neće čak ni da je proba. O, dobro. Onda ima više za nas. Rebeka, šta još zečevi vole? Zečevi vole da skaču. Hajdemo napolje, pokazat ću vam. Hajde da skačemo. Zečevi vole da skaču. Skvik, skvik. Dobri ste zečevi. Vreme je za ručak, deco. Mama i tata Zeka su spremili ručak. Rebeka nas je naučila kako da budemo zečevi. Ho, ho, onda ćete uživati u ručku. Naše omiljeno jelo, šargarepa. Ukusno! Ukusno! Bljak! George ne želi da jede šargarepu. O, George, mislio sam da si zec, a zečevi vole šargarepu. Wow, George jede šargarepu. A ovo je naša omiljena torta. Od šargarepe. Ura! Skvik, skvik. George je sada pravi zec. Skvik, skvik.